Ti bi trebalo da si najmanje jugo nostalgično od svih nas. Ti jedva da si bila, nisi ni bila živa. Pa u godini tvog rođenja krenuo raspad Jugoslavije. Da, da. Ti si izmalerisala sve zapravo. Ti to davno mrtav bio. Što sam ja izmalerisala? Koje si godište? A, 91. Da, ali ja sam se radila u avgustu, ovo je počelo u ranije. U avgustu je baš bio haos. Da nije bilo vaše generacije, Jože bi bio živ. Jože!